Sloba, jesi ti sećaš šta ste izjavljivao pred ulazak u Zadrugu? Potprilike. Ja mogu da pustim. Da se sedi. Baš mi znam, zato što evo, Baršić mi reći te prelomne tačke. Evo, pokušali smo da vratimo ovo. Ovo je sad mnogo odmaklo. Ali evo, da pokušamo da setimo neki početak. Šta je rekao Sloba pred ulazak u Zadrugu? Ima li povjerenja? Ima povjerenja. Zasnovana je veza na povjerenju, tako da eto, znaš. Čim ona ima razumijevanja za mene za ovaj posao, imam ja za nju. Tvoj ženi hoće li smetati sve te stalete i lijepe žene oko tebe? Pa obzirom da ćemo imati 24 sata pod budim okom kamere, mislim da joj neće smetiti. Jeći. A seks pred kamerom da ili ne? Možda. Bez obzira. Pa razvoda. Pa zavisi sa kim, nisam rekao sa kim, ali što da ne. Što se mene tiče ljubav u Zadruzi, ne planiram jer sam oženjen srećno. Okej. Okay. Ne planiram. Okay. Ja ništa u životu ne planiram. Zato ti je pitao, ti zaista, mislim, vidi, svedoci su, ispratili smo to. Tada kada si govorio to, pretpostavljam, si verovao u to što pričaš i da si se tako osjećao. Yes, verovao sam. Ali kao što rekao, ništa u životu ne planiram, sve mi se dešava spontano, tako da mi se ovo sve desilo spontano, iskreno i ne znam šta da kažem. Sad da kažem, nijednog trenutka se ne kajete zbog toga što mi se dogodilo. Kao što sam izjavio i 100 puta u Zadruzi, kajem se možda što je to nekako ispalo kada sam ja nju ponizio pred kamerama i to sve, ali ne kajem se jer mislim da je to dobra stvar koju sam učinio za sebe. Da, koji je bio prelomni trenutak u tebi? Možda sećaš to? Vjerojatno si razmišljao svemu tome. I ko te gleda i ko je napolju i šta kako, ali kad si rekao dobro, to je to, sad ove tačke ja idem prema sebi. Ja se sjećaš tog momenta, trenutka, kad si rekao, Bože, ovo je sad put teško. Pa, da... Luna može potvrditi, ja sam njoj pre, ne znam, možda kad smo počeli eto, da se zabavljamo, pa možda posle nekih 10 dana rekao, ja ne mogu izdržim, ja ću, u roku od 5 dana ja ću morati ovo da kažem pred svima, ja ne mogu izdržim ovaj pritisak. I onda se desilo, ušla je ona, pa sam to ono kao... Jesi to očekivao? Šta, da uđe ona? Da. Pa iskreno onako, pretpostavljao sam, ali nešto mi je govorilo kada će da se dogodi. I onda, kada sam posle toga nastavio, video sam da su moje emocije toliko jake da zaista ne mogu da izdržim, pogotovo u tom zatvornom prostoru. Smatrao sam da moram da znam šta moji roditelji žele. Eto, ispostavilo se to da ušla i moja majka. Koliko god oni sad tu kao majke, sina, ovo ono, ne, ja sam to zaista planirao da uvedem i pre zna i Luna, ali to me malo onako poguralo. Dalo mi je vetar u leđa neki što me ne krive, eto, jednostavno. Ne treba da mi podržavaju, jednostavno samo što me ne krive. Da, dobro. Okej, okay. Kristina,